Dobar dan, predraže. Novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća. Jeste, i bar nam je danas sunčano i lepo, ako ništa drugo. Ja bih želao za početak da se setimo da je sada za neki dan, skoro mjesec dana, utamničenje našeg dragog kolege Milovana Brkića Brke, glavnog i odgovornog urednika lista Tabloid, lista koji se bori protiv mafije svih boja, beskompromisnog borca koji eto nije poklikao u ovim Vučićevim kazamatima i jednostavno znači nije pušten jedan jedini dan ranije, čeka se sedmi da se vidi da li će ga pustiti posle 30 dana ili će mu produžiti pritvor na još minimum mjesec dana, a možda i cijeli 6 mjeseci. Ono što je zanimljivo to je da je Brka još od Titovog vremena disident, da je prvu izložbu zabranjenih tekstova imao 80. godine još za vreme za života Josipa Broza, najvećeg sina naših naroda, među svim najvećim sinovima naših naroda, i negde mi je to simpatično, ti znaš da se naš vrli vođa stalno kiti time da je on, ako ne isti, onda bar veći vođe nego Tita, pa je verovatno i po tome jednog starog disidenta i starog čoveka i novinara maltretira po kazamatima isto kao što ga maltretirao Tito. Valjda je to jedina sličnost koju on ima sa Josipom Brozom, s obzirom da nedavno nije bleda senka Titova, nego je čak šlija kategorija u odnosu na, tako da ne bi mogo ni da mu glubi tu bledu i nejasnu senku jednog ipak velikog vođe. Ne ulazim u to da li je dobar ili loš, to su sad neke druge teme, ali prosto nesporno vođe jednog velikog naroda u 20. veku. Ja opet kažem ti, stalno kada pričam o nekom događaju, ja opet valjda čovjek ko o čemu baba u štipcima, pa govorim o tome kako je sada medija, što bi se reklo, ili novina ili radija, prikazuju ovo tamničenje Brkića. I onda on ima tu, kako bi ti rekao, istu neku sudbinu kao mala grupa, verovatno veoma mala grupa ljudi, gdje, na primjer, ubrajam i tebe i mene, koji su, ajde da nekako kažemo, Srbi nacionalisti, a koji su protiv ovoga sistema koji sada postoji. Znaš, takih ljudi ima. Naravno da je jedan veći broj takvih ljudi izmanipulisan, ali ih ima. I sada gledaj, kada ti ljudi retko, na primjer, naprave nešto, da li, na primjer, slučaj Brkića koji je uhapšen, a tu njega ubrajam, ili kad, na primjer, što je vidljivije, kad takvi ljudi, na primjer, prave demonstracije i naprave, ili miting, i naprave ljudi od par hiljada ljudi neki miting. Ja gledaj sada, tu je zanimljivo. Kada Vučić pravi miting, onaj pod kišom, onda njegovi mediji naprave neverovatnu reklamu. Pazi, ona jedan je izjavio da je bilo između 350 i 370 hiljada ljudi, najveći do sada. I to uzdignu onako, nalažu se da ne možeš da veruješ. Juče je, na primjer, bio ovaj miting, nazovi opozicije, je li tako, Stop nasilju, koji je opet direktno prenosio N1, i N1 i Nova S i svi to su objavili na naslovnim stranama. E sada, vrlo je zanimljivo kad se javi neko ko Brkić ili neko ko je, ja bih rekao, poštena nacionalna opozicija, njih onda ne objavljuje niko, zato što ovi Vučićevi ih ne objavljuju, zato što su protiv vlasti i protiv ovog režima u kome jesmo, a ovaj N1 i S i Nova S ih ne objavljuju zato što su nacionalni, pa im to ne odgovara u njihovoj toj internacionalnoj, da kažem, politici. I to se onda ne pojavi. I zato ovo što ti kažeš, Brka je već skoro mjesec dana u zatvoru, a to, pazi, u nijednom od ovih većih medija da pomenu neće, pazi, ni jedni ni drugi. Ni jedni ni drugi. I sada to da je on u zatvoru, nažalost, možeš da pročitaš, na kraju saberi i oduzmi, samo na njegovom rođenom
tabloidu, gde ove njegove kolege probaju da nađe neku podršku da on izađe nepravedno osuđen iz tog zatvora. I eto, to meni i njegov slučaj pokazuje koliko su, koje ova medija, ovo sve što nam se pokazuje na internetima i ne računam ove YouTube kanale pojedine, ali znači ova glavna medija koja je valjda 90% ljudi pokriva, oni su znači podeljeni na dva dela, a nijedan deo nije srpski nacionalan i eto, to je posledica toga, evo, vidljivo, što bi se reklo, ko trag u snegu, to ti je to da o tom tamnovanju brke zbog neke tamo izjave koju je dao, koje nema veze sa životom, kako bi ti rekao, i koja je nepravda jedna teška, niko ne govori. Eto, samo to ću nešto da kažem, evo, da ti, evo i ti, ja verujem, ovo što si ti krenuo emisiju da pomeneš to sa Brkićem, ja verujem da čak neki stastveni pratilac YouTube kanala, pazi, i vesti i svega, gde ja, na primjer, sebe smatram, ne možeš neko pominjanje Brkino ili neku tu vest o njemu da nađe, znači meni je tu fenomen kako je on, kako bi ti rekao, nekako sakriven, jebi ga, kako se o njemu ništa ne priča. Mi smo pričali onoj kad je Zlatanović bio uhapšen i tako dalje. Znači, meni je zanimljivo da je recimo kod Zlatanovića tenzija bila nekako stalno državana, bila je veća i tako dobro. Ovde je nekako, čini mi se da prvih par dana svi su objavili tu vest, a sad je to polako šljonulo i negde skoro pa i da nema, što su ti kaže zadnjih par dana o tome šta se događa sa Brkom, da znamo da je Brka u zatvoru. Ono što je zanimljivo, to bi samo još dodao, da oni su pregledali taj neki materijal, te videokasete i tako dalje, nisu našli apsolutno ništa inkriminišuće, samo su našli, cijela optužnica se bazira na toj izjavi policajca koji ga je uhapsio, i to čak nije ni dobro preneo što je Brkić rekao, slagao je, znači da je on rekao, ne znam, da je spominjao Vučić i tako dalje. On tu u tom snimku kod Zlatanovića nije spomenuo, čak i cijel snimak nije pregledan i tako dalje i tako dalje. Tako da, jednostavno, to je još jedan u nizu montiranih procesa, jasno je svima, ali eto, nadamo se da će Brka, koji je, eto, kažem, disident i borac za pravdu i istinu još iz vremena one tamnice naroda Jugoslavije, iskusan je i svašta je prošao i nadam se da će izdržati do kraja i hoće sigurno u svojoj borbi i da neće pokleknuti ili da bolest od koje on pati neće biti jača od njega. U svakom slučaju treba ga podržati. Opet ponavljam, ne trebamo hapsiti ljude zbog delikta reči ili mišljenja, to je ipak, bez obzira na sve, to je ipak jedna civilizacijska tekovina koja bi trebala, ako puštamo razne poluidiote i bolesnike da na raznim medijima lupetaju svašta, mislim da novinarima treba dopustiti bar da izraze neko svoje mišljenje, da je to, eto kažemo, neki osnov slobode koji treba gajiti, bez obzira da li se slažemo sa njima ili ne, jer kažem, to je nešto što mi onda kada smo podržavali i drugi uvijek izražavali, ne moram se slagati s tobom, ali jednostavno taj princip slobode mora da se poštuje, ako smo ljudi, ako smo Srbi. Eto, to je sve što mogu da kažem na tu temu. Najde sad da pređemo na drugu temu. Ja bih samo jednu temu, izvini, da iskoristim lično, a to je kratko, samo da se osvrnemo. U prošle nedelje nas je napustila jedna od najvećih muzičkih diva modernog vremena, Tina Turner. I zašto to spominjem? Pa zato što malo to uzimam na sebi lično, bio sam na njenom koncertu od 90. godine u Zemunu, stadionu Teleoptika. Drugo, voleo sam njene pesme, i treći, njen život jeste zaista zanimljiv i zaista jeste bila velika diva bez onog starog vremena i starog formata, u smislu gde su ljudi morali da imaju zaista kvalitetan glas i performans da bi nešto napravili, znaš. Ti danas imaš ove ludake koji se oblače u meso, ne znam, piju dečiju krv i tako dalje, potpuno ludilo, ne znam, koji idu ili u pedofiliju,
ili u satanizam ili nešto drugo da bi bili podržani ili takav opšti trend, a dok je Tina bila taj predstavnik stare garde koja jednostavno je bila svojim glasom i svojim tim izvođenjem plenila i zaista dugo vremena bila prva na top listama, što je apsolutno zasluženo. Zato mi nekako mislim da je to još jedan deo istorije, te naše moderne istorije, odlazi sa njom i nekako mi je iskreno žao zbog toga, jer opet kažem, neki sistem vrednosti, možemo sad opet, neko će reći ta muzika nije dobra i tako dalje, da, ali opet kažem, point je priča o tome da je otišao jedan odličan izvođač, jedan odličan kvalitetan izvođač, znači koji nije ni tunovima, ni nekakvim matricama, ni nekakvim obradama, u vremenima kada nam veštačka inteligencija piše pesme, izvodi i tako dalje, mislim da odlazak ljudi koji su zaista svojim radom i kvalitetom stekli to što su imali, jeste veliki gubitak za ovaj deo planete. Ja, eto, dobro, lepo si ti rekao, nemam šta da dodam, ali možda, retko ko se seća, ali ja sam pre jedno godinu i po dana na ovom istom kanalu, je tako, desilo se tada da je umrla Olivia Newton-John u Australiji, poznata, je li tako, junakinja, jel beše briljantina, je li tako, John Travolta. I onda, pošto su ona i Tina Turner, mislim, ako ćemo tačno, jedino ih spaja što su i jedna i druga, da kažem, pevačice, ali bitno se razlikuju, nije ni važno, ali ono što ih spaja i što sam ja tad govorio za Olivia Newton-John, da ona ista ko Tina Turner, znači samo u nekom drugom, nema veze, žanru, ako ćemo tačno, pripada toj generaciji nekih, da kažem, uljudnih zvezda, ako mogu tako da kažem, koje nisu imale, ne znam, neke performans satanistički koji je sada potpuno normalan za bilo kog pevača, koje nisu išli u neku pornografiju i čije su čak i izjave kad su davale bile relativno umorene i koje čak u svojim životima nisu kovo i ostali imali ne znam koliko neke drastične, kako bi ti rekao, neke skandale. I tako, zato mi je bila draga Olivia Newton-John, koja je, kako bi ti rekao, imao si utisak, dobro, ona je mnogo manja zvezda od Tine Turner, ali tu vezujem ovo što ti kažeš, to su neki likovi iz prošlosti koji su otišli, ali koji, nažalost, kako sad stoje stvari, nikad se tako nešto normalno vratiti neće, jer ovo kad je krenulo u ovom pravcu u kome ide, homoseksualnom, satanističkom i tako dalje, to da se zaustavi neće, ako Bog da, možda za neko vreme, pa da se narod osvesti, pa da počnemo da se vraćamo u neku normalu, ali ovde, evo vidiš, baš pre neki dan vidim vest, i to u Jutarnjem listu hrvatskom koji ja ponekad čitam, da je Hrvatica, izvinjavam se što ne znam ime gospođice, ima njena slika, ona je, zove se molim, Marija, inače umetničko ime joj je Sweet Mary. E, Sweet Mary, eto sad vidim da pratimo istu literaturu, da ona ide na svetsko takmičenje u seksu, je li tako, prilike, u pornografiji. Ja mislim da to je evropsko prvenstvo, u Göteborgu se održava, da je to evropsko prvenstvo u seksu i jedini predstavnik sa Balkana je ta gospođica, na Z se preziva, sad znao sam, ali... Pa dobro, mi, iako je Hrvatica, ali to ipak predstavlja nas sa Balkana, mi da je poželimo uspeh, je li tako, i da nas dobro predstavlja tamo. Pa ali, ona je Međumurka, ona je iz Međumurja i gledao sam na neke televizije. Ma dobro, ja verujem da ona talenat i da je zasluženo izabrana da predstavlja svoju domovinu tamo, ali hoću da kažem eto u koja smo vremena došli, gotovo neverovatna, pazi da se sada organizuju i ovde su bili sajmovi erotike, bio jedan i u Beogradu i to imaš po svetu, dosta je popularno, ali evo sad imaš i takmičenje u seksu i to mene, da ti kažem, jako podseća
na rimske orgije i rimske igre, a posle kojih je Rim propao. Pazi, nekako je Rim počeo da propada. Znaš šta ti... Ali možda ja prolupavam. Ne, ne, u pravu si, ali znaš šta mene više brine? Mi važimo tako ovde na Balkanu kao veliki švaleri, bar volimo tako se predstavljamo, znaš, mene više brine da od svih ovih alfa nacija i mužaka, kako se zove, da ne ipak jedna Međugorka brani čast Balkana, nekako mi je to treba... Pa dobro, možda je to i protekcija, muvanje, možda namerno nisu tebi da nekuste, nemoj tako. Ne, ali trebalo očekivati će ili neki Milojko ili neki djeti iz dole Kršni, razumeš, ili neki Huso, razumeš, iz Bosne, da ide da brani čast Balkana, ali eto, ispostavilo se da jednostavno ceo Balkan spao je na svit meri, želimo je puno uspeha u svakom slučaju. Pratit ćemo takmičenje pa ćemo da obavestimo naše... A ostalo je samo nejasno, znaš, samo je ostalo nejasno da će biti direktni prenos, ja mislim da sam negde našao da će biti na YouTube-u, ali nisam siguran, nije mi jasno kako, znam da ima više kategorija, vrlo je zanimljivo, dobro si se setio te teme, čini mi se kad sam našao to poslao, taj link, meni to bilo jako zanimljivo da žena ide, ali dobro neko... Pa dobro, ja to povezak, razumeš, sa vremenima Tine Turner, znaš nekako, što kažeš ti, ona predstavlja mnoge stvari, ali između ostalog predstavlja i to vreme davno kada ovake, kako bi ti rekao, bahanalije, niko nije mogo ni da mašta, pazi da tako nešto možda se desi, ali vidiš, sa Tinom je i to je otišlo. Znaš šta me zanima, da li će oni biti obučeni u nekakve dresove, razumeš, da će to biti nacionalno obeležje, razumeš, da li će imati brojeve na sebi, znaš, ono kao sportisti, ne znam, gore ime, grb, razumeš, što me zanima, ako je ona gola, da li će to možda biti, znaš, nekom farbom. Mislim, to je sad onako vrlo zanimljivo pitanje, kako se zapravo održava to evropsko prvenstvo u seksu, kako izgledaju takmičari, znaš, i kako to sve, kako je zamišljeno, znaš, da će biti gledalac i direktni prenosi, ko radi svetlo, znaš, mislim, to je onako vrlo, meni je to onako, kako ti kaže, kao neko ko se bavi produkcijom, vrlo zanimljivo kako će to produkcijski da izgleda i kako će to da... Ej, slušaj me nadalje, molim te da nešto ozbiljnije ti kažem. Ovako, ja, znači, kako bi ti rekao, ja često imam situacije da izveštavam svoje prijatelje u dijaspori šta se ovde dešava. I ne samo prijatelje, nego čak imam i neka dva YouTube kanala, ali kako bi rekao, dijasporska, u kome se ja pojavim kao evo ga Predrag iz Srbije da priča šta se tamo dešava. Pošto sam ja živeo u dijaspori, znači ti ako sad živiš, na primjer ti da odeš sada da živiš u Kanadu na godinu dana, ti tamo možeš da se preplatiš na satelitske kanale i da gledaš isto, potpuno isto ove kanale koje gledaš ovdje. Onda imaš internet i iste ove vesti, sve možeš i politike da gledaš odande. I onda se, znaš, postavi pitanje, tako smo, mislim, krenuli, drugo, sad su besplatni ti razgovori, pa ti ljudi iz dijaspore mogu da se čuju i sa nekim svojim prijateljima, znači, nisu oni, kažem ti, po meni, oni su isto informisani koji mi, da isto ovo đubre što mi slušamo, slušaju i oni. I onda kad ja za njih izveštavam, na primer, ja se trudim da sada budem, da im kažem nešto što ne mogu da pročitaju, što ne mogu da nađu na internetu, jer njima fali samo to što oni ne mogu da prošetaju ulicama ili da uđu među narod, oni to nemaju, taj deo. I zato ja forsiram da im kažem nešto, znači što ne mogu, šta da im ja sad prepričavam šta je objavila politika ili danas ili šta je bilo u nekom intervju, to oni isto mogu da vide. I onda kažem ti, gledam da budem nekako njima ekskluzivan, da im to znanje dopunim sa nečim što sam video, a što nisu mogli da pročitaju. E tako bi ja sada ispričao jednu priču zanimljivu za naše slušalce koje ne mogu da, što bi se reklo ekskluziva, oni to ne mogu da čuju na drugom mjestu. A šta je zanimljivost? Ja sam bio namerno, molim te, nemoj da kažemo gde, da ne bi ti ljudi trpeli replesalije neke od ovog režima, što je kod ovih ludaka uvek moguće, ali ja sam, znači, imao tu priliku da idem baš za cenjeni kanal Danga, da
snimam promociju jedne knjige. Promocija je bila u jednoj onako sali, da kažem, kao veća učionica, da kažem, tako izgleda, tih dimenzija, i pošto je ovaj koji je promovisao knjigu bio relativno popularna ličnost, sala je bila puna, onako baš puna, ajde, ali pošto nije neka velika sala, ajde da kažemo da je bilo 50 ljudi, ali pošto je sala prepuna, bila je lepa atmosfera, znači nije bilo slobodnog mesta. I sada dešava se situacija da nas 50 sedimo u toj sali i tamo su one stolice napred da će da dođe ovaj koji predstavlja knjigu, i mi sad njega čekamo tu. Da on dođe. Nismo ga mnogo čekali, je jedno desetak minuta, i tad se onako spontano među tim narodom počne diskusija. Pazi, među ovih 50 ljudi počne priča, ko u kafani. E šta je sad tu najzanimljivije? Najzanimljivije je da sam ja koji imam 65 godina za mjesec i po dana, da sam ja tamo bio jedan od mlađih. I baš sam se lepo osjećao ovako ko mladinac, znači uglavnom su ovi, da kažem, oni koji su u 7-8 godini, 8 deceniji života, 70 i neku godinu, ili kao ja 60, i naravno ima jedan manji broj, da kažemo, mlađih, ali nekih mlađih od 50 nema. Znači jedna, da kažem, ekipa, može se reći penzionerska. Međutim, opet tu je penzionerska ekipa ovih malo, da kažem, intelektualnijih penzionera koji idu koji posećuju te promocije knjiga, koje prave tu literaturu, vidiš i po pitanjima posle, na primjer, predavaču, da se ljudi razumeju te stvari, ajde da kažemo grupa intelektualnih penzionera, ali penzionera. I onda je krenula diskusija, neka, i jedan je krenuo sa tim da je onako počne da priča da je gledao na televiziji ovog Orlića koji vodi skupštinu, kako je gostovao u nekom programu, i on kaže, on je lud čovjek, kaže, on nije normalan, da se takve ludake stavljaju, on ne dozvoljava ljudima da pričaju, on je ludak jedan totalno. Da se sad javi druga penzionerka i kaže, ej, ali onaj kako beše iz Vojvodine, onaj, ovaj, kaže Jovanov, kaže, jeste, onaj je, kaže, još gori. Ja, kaže, ne znam gde ovaj Vučić nalazi ove ludake. I onda tu se nastavi tu diskusija, i tu onako možeš da se vidiš među tim penzionerima da je gotovo jednoglasna osuda ovog režima, znači da neki kažem, na neki da uprostim način da kažem, da su to svi protivnici Vučića. To je meni bilo veliko iznenađenje, jer ovdje postoji jedno stereotip, kako bi ti rekao, da su ovi matori penzioneri, oni podržavaju Vučića, a ovi mladi kao oni su protiv njega. I znači ja juče nisam bio na demonstracijama ovim stop nasilju, ali sam bio kod nekog prijatelja i vraćam se, znači, dok demonstracije traju. Znači, demonstracije traju, u toku su, a ja idem i čak zaustavljen saobraćaj, nisam mogao da koristim prevoz, i sad ja idem kroz Njegoševu ulicu ka mom stanu. Znači, u vreme demonstracija. U to vreme, u Njegoševoj, lepo vreme, sunce juče bilo, idealan prolećni dan, kako bi ti rekao, ili blago letnji, da ne može bolje da bude, i sve bašte, pazi, sve bašte kafića u Njegoševoj ulici pune do vrha mladih ljudi. Sve bašte pune mladih ljudi dok su tamo demonstracije. I onda se ja pitam ovako, ako neko u ovoj zemlji, ako u ovoj zemlji neko treba da menja režim bilo koji, da li ovaj ili onaj sljedeći, zato što ne valja i zato što ovu zemlju uništava ekonomski ili ne znam kako, onda su trebali ti ljudi, ta budućnost, taj treba što sedi u kafiću da završi taj neki fakultet ili da kupi diplomu, obično je to na Vračaru tako, i treba da počne život ili porodicu da stvara, i on bi trebao da bude mnogo, mnogo, mnogo zainteresovaniji za budućnost ove zemlje i za politiku nego mi penzioneri tamo 70 godina plus koji se skupljamo negde. I onda mi je, kažem ti, ta priča mnogo zanimljiva i razbija tu priču da su ovi matori penzioneri kao podržavaju Vučića, a ovi mladi su protiv. To baš, da ti kažem, i nije tako. To nije tako, ja sam to mogao jasno, vrlo jasno
da primetim. I druga stvar koju sad pričam ovim ljudima koji to, kažem ti, to ne možeš da pročitaš, ja mislim da zato ja tu priču pričam ovima iz inostranstva, jer to na YouTube kanalima ni na N1 ni u politici ne mogu da vidim. S druge strane, ima tu druga zanimljivost koju njima pričam. Ja i ti, valjda, često imamo tu temu, a to je da sam imao prilike da imam prijatelja koji je vlasnik, pazi, nije da mi je prijatelj, ali znam ga, koji je vlasnik ekskluzivnog, pazi, ekskluzivnog kafića na Vračaru, jednog od skupljih, tamo da se prodaju i tompusi i ne znam šta. Znači, on je vlasnik da kažem, ekskluzivnog kafića. S druge strane, pazi, imam drugog prijatelja koji na Đeram pijaci ima neku svoju tezgu i prodaje tamo nešto tamo na Đeram pijaci, ajde da ne kažem šta, da je njega neko na juri. I onda razgovaram sa jednim i drugim, znači jedna surova, kako bi rekao, različitost, ova je vlasnik ekskluzivnog da ubija kafića, a ovaj neku tezgu tamo na Đeram pijaci prodaje i mulja šta može. I onda mi je zanimljivo da obojica mi kažu da se po njihovim profitima vidi da je kupovna moć naroda pala, i to jako u zadnjih, na primjer, godinu, dve dana. I obojica mi kažu, ovaj kaže, ja imam mnogo manje ljudi sad koji dolaze u kafić, kafić mi radi na ivici rentabiliteta zato što je evidentno smanjen broj ljudi, a ja ga namjerno pitam, pošto ima okolnih kafića, je li ovim okolnim kafićima isto, ma kaže isto, kaže, čak dolazi isti broj ljudi, ali mnogo manje pije, razumeš, ranije su mu dolazili gosti, pa popije, ne znam, po dve rakije i po jedan kapućino i po kiselu vodu, a sad popiju samo po kapućino. Tako da spolja izgleda, znaš, kao da se to ne smanjuje, međutim, zbog pada, kako bi rekao, kupovne moći, on to vidi. A ovaj koji prodaje ovo na Đeram pijaci, on mi kaže da evidentno narod to manje kupuje. I onda je bilo istraživanje, na vrh toga dovodim istraživanje koje je bilo u nekim novinama, da zvanično, pazi, statistike pokazuju da svi ove samoposluge, sve, da imaju 8% manji promet u zadnje dve godine, što i nije nešto mnogo, ali nije ni malo, razumeš, jer taj promet, razumeš, se najviše smanjio na hrani. Na hrani. I onda opet imaš, kad dođeš u samoposlugu ili negde, onda je vidljivo da ti ljudi kažu da je vidljivo kako narod kupuje ono što je jeftinije. Naprimjer, uzmeš, imaš neku salamu na rasprodaj, ona ode ko alva. Onda ako je pojeftinila, naprimjer, nešto piletina, onda svi kupuju piletinu, a niko ne kupuje junetinu. Znači, narod se opredeljuje ne prema tome šta bi voleo da jede, nego šta mu je najjeftinije. I onda iz ovih mojih nabrojenih primjera, ali opet kažem ti, trudim se da kažem nešto, jer ovog lično čoveka znam, vlasnika kafića, i lično znam ovog čoveka koji je na tezgi. Sad ovo što pročitaš na internetu, to možda ti je namešteno i izmešljeno, znaš, ono, statistika je prevara najveća na svetu, ali mislim ovim ljudima da evidentno mi živimo gore i gore i da nam standard pada. I ja mislim da je to u stvari i najveća osnova nezadovoljstva koja postoji protiv vlada. Jeste da je narod nezadovoljan Kosovom, jeste da je narod nezadovoljan ovo što gleda ove divljake u skupštini, sačuvaj Bože, i jeste da je narodu dojadilo da im se predsednik svakog dana obraća preko televizije nekim svojim. Sve je to tačno, ali mislim da je koren svega u stvari lošiji život i pad standarda. Naravno da tu imaš uvek i u ratu ti imaš onih ljudi koji se obogate, da imaš ljude koji žive. I neko je, vrlo zanimljivo sam negdje slušao, da je neko rekao, a verujemo to, da ti sada uzmeš Sinišu Malog
i na primjer Anu Brnabić i ne znam ministarku koje nam je privrede, onu kako je zovu, ne znam koje se zove, pa imaš ovu ministarku na primjer rudarstva koja sa Rio Tintom radi i da ih staviš ovako u studio, da si ti voditelj i da staviš četiri njih u studio i da postaviš pitanje da li vi znate koliko košta litar ulja u samoposluzi. Ili da ih pitaš da li vi znate koliko košta kilo junetine. Ja ti garantujem, pazi, da od njih četvoro, to je čak Ana Brnabić u jednom momentu i pokazala kad su je nešto pitali, da ti ljudi pojma nemaju, pazi, koliko košta koji proizvod u samoposluzi. Pojma nemaju, jer oni su odvojeni od ovog naroda, od ove stoke gde mi pripadamo i koji idu po samoposlugama ili po pijacama. Oni su iznad toga. I ti sad imaš ti situaciju da nas na neki način vode ljudi. To su vodeći ljudi, taj Mali i ta, ne znam, Gašić ili koji, da oni u stvari su izgubili svaki kontakt sa narodom u koga se kunuje. Zna narod, oni vode narod, narod je uz njih, a taj narod s njima nema nikakve veze. Bre. Oni ne znaju, oni žive u drugom svetu nego što smo mi ovi obični, u kom smo mi svet. E sada, ne znam da li ti, na primjer, iz nekog svog ugla vidiš tu pad kupovne moći stanovništva ili možda ja nisam u pravu. Pa znaš šta, da ti kažem, evo ti znaš, kod mene u selu je bila jedna manifestacija juče, ja sam imao tu drugari mi dolazili i tako dalje, i onda na kraju jedan od izlagača, naš dobar drugar i prijatelj, svratio do mene kući matlopo i tako, rekao kako je bilo, kaže katastrofa. Bilo je jako puno izlagača i kaže ljudi su mahom nezadovoljni, slabo smo prošli, skupi su nam bili ti štandovi i slušam po selu da je čak išla i finansijska pa zatvarala neke i tako dalje i tako dalje. I kaže, eto gledam, ne znam, on je stajao cijel dan je tu prodavao, kaže samo je jedan eto koji je nešto da kažeš prodavao ono, među nama. Mi ostali, kaže, jako loše, kaže, svi smo nezadovoljni, ovo je užas i to je nešto, pazi, to je nešto što već duže vreme traje, ja znam da svašta sam radio u životu, između ostalog bavio se tim manifestacijama i tako dalje, znam da nema skoro ni jedna, znači osim u tim većim gradovima da ti pustiš više ljudi koja može da s izlagačima, da bude finansijski da tako kažemo zanimljiva izlagačima, zato što u svim tim manjim mestima narod generalno nema toliko novaca i onda samim tim je promet manji a svih vole da štand naplate po 5.000, 10.000 dnevno, što je, mislim, nije mnogo ako ti imaš posla, ali u današnjoj situaciji to su nerazumno velike sume. E sad, vidi, ja bih u stvari hteo da okrenemo drugu temu koja, ili prvu temu koja je zapravo najvažnija, to nismo sa njom počeli, a ona je nekako tema svih tema. To je ovo što se desilo 26. pa 27. I što se događa svih ovih dana na Kosovu i Metohiji. Znači, to je taj upad Šiptara na sever, to je okupiranje institucija, to je padanje maski, zapravo ništa od onih 5-0, 10-0 Vučićeve politike, jednostavno totalna predaja svega što imamo, a paralelno sa time, ako hoćeš ekonomski, to što si spomenuo, možemo da vežemo i ovo što se sva javna preduzeća od jugoimporta SDPR-a pa sve do nacionalnih parkova Srbija šuma i tako dalje sprema da pređe u privatne ruke. To je znači ta dva, kako da kažem, čina su prosto meni neverovatna i ono što je negde sada postaje jasno, da svi ti protesti Srbija protiv nasilja, što mi pričamo i što se ja šalim malo s tobom ovim proteklim, ti si išao tamo i Bela Ćao, sa nejasnim ciljem, a u stvari nije sa nejasnim ciljem, sad je definitivno jasno da je to sve osmišljeno da bi se desio taj 26.
da bi se desilo to što se desilo i da prosto oštrica naroda i narodnog bunta nije protiv toga što nam neko uzima teritoriju, već sa nekim nejasnim ciljevima se opet to, da tako kažem, zamajava i to ono što sam i rekli, organizacija vlasti organizovala jedan i drugi skup prošle nedelje, znači vlast, kad kažem vlast ne mislim lično trenutni eksponent vlasti, već jednostavno oni pravi vladari koji vladaju ovom zemljom, senke, organizovali su jedan i drugi skup. I meni je jako zanimljivo kako su vešto uspeli da nas pacifiziraju, prosto, da se niko više ne buni i što su ubijali neke ljude dole ili gore, to je sad, nadmorska visina je objektivno tamo na prednosti, pa oni spadaju gore, ali mi često kažemo dole na Kosovu. Više se ne bunimo i nemamo 100.000 ljudi na ulicama da kažemo zaustavite nasilje na severu Kosova i Metohije. I dalje uporno se ide, kako se zove, i tvrdoglavo se gura priča o nekakvoj Srbiji protiv nasilja, pa dobro, ali što Srbija nije protiv nasilja na Kosovu i Metohiji, to je naša teritorija. I tamo se ubijaju neki naši ljudi, tamo se ubijaju neka naša deca, mislim. To ono što ja od početka govorim, deca nam ubijaju i deca nam umiru svaki dan. Nekako mi je to, meni je utisak, to licemerstvo, znaš, i na mainstream medijima gledam svaki dan se obrađuje, evo, juče je bilo mesec dana u tragediji u Ribnikaru, ali bukvalno svaki dan se za tema obrađuje. Ne znamo šta je, kako da kažem, ne znam da li je, šta je tu više loše, gore, sa raznoraznim, dovode stvarno razne likove, naslušao sam se tih emisija sa raznim likovima, raznim gluposti sam se naslušao, evo sad je školska godina prekinuta, znači traje do 6. do utorka, znači jedan galimatijas ludila, znači prosto su nas uveli u tako neki krug, da mi ne primećujemo da se nama upravo ovo neki samozvani čuvari Kosova, ali tako koji sjede u Beogradu i to čuvaju i u stvari su zapravo opet strani plaćenici, organizuju nekakve proteste protiv toga, opet sa nejasnim ciljem, sa nejasnom, kako da kažem, porukom. Prosto vidimo da nekako mi se čini da, a mi smo to nažalost pominjali još u martu mesecu, da u martu nisu izvedene, sećaš se, bila je priča o tome da li će biti, ne znam, situacija na Kosovu, šta će se desiti, mi smo još onda predviđali da će u maju, to su dva meseca kada se najveće zlačine na ovom narodu, kroz istoriju, da će se nekako to desiti u maju. I nažalost, stvarno to se dešava, ovaj maj je zaista katastrofalan, to je, toliko su nas ludali sa svih strana da ja prosto vidim da tumaramo u magli, nemamo jasan cilj, jednostavno jedino što se sada profiliše, to je Vučić odlazi, mogu da se složim sa time generalno i da se ne složim, u njemu vreme ističe, on neće opstati duže od proleća idućeg na vlasti, to je kraj, toga je i on, čini mi se, svestan. Ali jednostavno toliko nas je groznih stvari kao narodu i kao zemlji i kao naciji dešava, a mi nikako da odreagujemo kako treba. Znači opet imamo, eto, ti kažeš i te proteste koji se odigravaju, ne znam, ono, petak, subota, koji nemaju nikakvu smisla osim rekreativno, da se narod šeta, zabavlja se nekim svojim jadom, dok dole nam taj narod maltretiraju, oduzimaju nam teritoriju, oduzimaju nam dostojanstvo, ulaze nam sve dublje i dublje u teritoriju Srbije. Mislim, ono što je meni zanimljivo, to je isto bilo i u ratovima, na teritoriju Jugoslavije, nismo postavili podvukli crtu u Sloveniji, proširilo se u Hrvatsku. Nismo podvukli u Hrvatsku, proširilo se u Bosnu. Nismo podvukli u Bosnu, išla su ocepljenja dalje, na kraju je to došlo u našu teritoriju 99. na Kosovo i Metohiju. Ako se ne podvuče crta sada, sutra će nam to isto doći u Beograd. Jednostavno, ne možemo izbjeći, ovo je zlo, zlo se u jednom trenutku mora stati na put, ovako ili onako. Znači, nisam ja najpametniji taj ko određuje šta treba da se radi, ali prosto mislim da nadilazećem zlu u kome se mi u ovom trenutku nalazimo, mora se stati na kraj.
I moramo da razmislimo zaista šta i kako, jer vidimo da ovo ne daje nikakve rezultate. Nešto mora da se uradi konkretno i kvalitetno, jer nekako mi se čini da ćemo sve više i više, a pogotovo se zamisli i ovo, ono što kažem, ti da prodaš nacionalni park, pa šta se to znači sad, da će neko da na Koponiku, na Đerdapu, da iseče šumu, jer šuma mu smeta, pa će da napravi, ne znam, neke tržne centre, neke rezorte, nešto i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ovo je stvarno sve, ovo je ludilo, ovo je baš jedno ludilo koje ja se plašim da vodi ka jednoj vrlo krvavoj revoluciji. Znači, ako nam oduzmu, jer nemamo zaboraviti, Karadžićeva buna nije bila buna protiv turskog osvajača. I nije bila buna protiv Vaga. Oni su se, narod se pobunio onoga trenutka kada su ovi podigli porez. Kada su umesto 10% uzimali 20%. Znači, uglavnom se narod najbolje reaguje upravo na te neke, da tako kažem, stvari. A sad zamisli situaciju za koju godinu kada privatnici tipu kupuju i šume i vode i sve živo, pazi, vodoprivrede Srbije se prodaje. Mislim, koliko je to nenormalno, to je, ja nemam reči. E onda u tom trenutku, znači kada budemo jako životno ugroženi, onda počinje ta neka beskompromisna borba. Ja bih volao da mi to izbjegnemo, prosto jer to je nekako, može da se reši, možemo voda da sprečimo da do toga dođe, a plašim se da idemo u tom pravcu. Znaš šta, ja bih samo teo da ti kažem što se tiče, ja mislim da je meni veoma jasno za razliku od tebe koji se tu misli šta je suština i pozadina ovih demonstracija koji idu pod naslovom Stop nasilje. Prvo je, opet gledamo sa medije, vrlo ti je zanimljiva jedan fenomen koji se valjda nigde na svetu ne pojavljuje osim kod nas, ali nije jedini. Naprimjer, dan posle ovog jučerašnjeg skupa, to je danas u nedelju, ako gledaš štamp, pa odeš, na primjer, imaš na jednom mjestu, možda nađeš naslovnice. Pa nađeš naslovnice svih naših novina. I onda vidiš, na primjer, naslovnice nedeljnog Telegrafa, Kurira ili Blica, na primjer, koje spadaju u Vučićeve novine, gdje na naslovnoj strani nije pomenut ovaj skup Stop nasilju koji je bio juče. Znači, te vesti nema na naslovnoj strani. Sad, verovatno je ima negde unutra ili tako dalje. U politici je na naslovnoj strani vest protest prozapadne opozicije. A što je najzanimljivije, znači, u našim novinama koje nas obaveštavaju šta nam se dešava u Srbiji, toga nema na naslovnoj strani, ali u isto vreme, danas, to imaš na naslovnoj strani New York Times i Washington Post. Pazi, zamisli ti taj fenomen da ti u američkim novinama se pominja događaj u Beogradu koje se ne pominje u beogradskim novinama. I sada ti to izgleda kao neki Srbi nacionalista, da li ne možeš da prihvatiš ili da shvatiš da ovdje postoji određen broj ljudi koji smatra da mi u Srbiji trebamo da uradimo politički i potpuno isto ono što je uradila Crna Gora ili što je uradila Makedonija. Znači da se priključimo NATO savezu, da Putina osudimo kao najgoreg zločinca svetskog koji isti kao Hitler i da s njim zamrznemo sve odnose i da ovom Kosovu, da priznamo Kosovo kao državu, ali dajde da se trudimo da onim ljudima koji su zaostali tamo da ih bar ne pobiju. Znači, to ti je politika Mila Đukanovića, znači da se potpuno svrstamo uz NATO i naravno uz to da radimo sve što god možemo da uđemo u Evropsku uniju. Znači, ti imaš taj broj ljudi koji na taj način razmišlja. Njih su uglavnom ranije zvali drugosrbijanci, međutim ova etiketa koja zanimljivo je da politika i to jedina svaki put kad izveštava u naslov stavi prozapadna opozicija. I ja mislim ovdje kod nas to etiketiranje, znaš, vrlo običajeno, ne znam, Ljotićevci, Četnici, Divljaci, Hijene, ali ovo što su oni stavili prozapadna opozicija po meni je jedan od vrlo retkih slučajeva
da je etiketiranje dosta korektno napravljeno. I ko što vidiš ti na tom velikom skupu, pazi, čak sam negdje gledao i nekog tipa koji je vrlo precizno i po meni realno predstavlja broj ljudi, i on je tu napravio da je ovdje bilo 55.000 ljudi. Verovatno da je. Ali o čemu se radi? Znači, gledaj ovako, ako praviš analizu, oni su juče, ti protestanti, prvo oni već 3-4 dana imaju intenzivnu reklamu ili ti pozivanje na taj skup sa S1 i N1, što se nikad ni za jedne demonstracije nije dešavalo. Ti isti N1 ili S1 su ignorisali potpuno, na primjer, ove, ne znam, i šetnje i tako dalje, ali ovaj su intenzivno reklamirali. Znači, sa ovog isto kao što Pink, potpuno isto kao što Pink direktno prenosi Vučićev miting, sada N1 direktno prenosi ovaj miting. I njima se pogodilo da je vreme bilo idealno. Pazi, odabran dan, subota, opet idealan. I s druge strane mora se priznati da su za svoju tu grupu našli poprilično atraktivne govornike, znači Bilogrlić, koji nam je valjda tu jedan od najvećih glumaca, Ceca, Bojković, i onda ovu dvojicu komičara sa N1, valjda popularni Kesić i Ivan Ivanović, koji, mora se priznati, ni na jednom se skupu do sada nisu pojavljivali. Znači, sa gledišta organizatora, razumeš da si ti sadom organizator, izabra si odlično vreme, napumpo si od ovih medija koliko god možeš taj događaj i našao si, koliko si imao izbora, najatraktivnije govornike za tu populaciju. I onda su onda juče, znači, skupili 55.000 ljudi. E sad, imaj ti na umu ovo što kažem, pa jeste taj skup koji bi prodao i Kosovo i otišao sutra u NATO, ali ipak, ruku na srce, ja mislim da su njih jedno 75% takvi, dok imaš jednu četvrtinu ljudi koji su zalutali tu, čak imaš izjavu, na primjer, neki tamo, ja sam vidio žene koja kaže otprilike da ona je došla samo što je pogođena tom tragedijom ubijanja te dece i što joj, pravo da ti kažem, ne valja ovo što se dešava, što je nezadovoljna životom. Znači, ima i tih koji su nezadovoljni životom i koji će da se priključe svakoj organizovanoj grupi koja je da ovaj ode, što bi se reklo. Ali ja mislim da je njih, ajde, ne mogu da procenim, možda jedno 25 četvrtina u vrh glave. Ali ovih, znači, saberi oduzmi, ovi koji su za tu opciju, da ih nazovemo zapadnu, njih ima jedno, eto, mogu da se skupe jedno 30-40.000 na mitingu, što nije malo uopšte, pazi, što je ozbiljna cifra, ali apsolutno nedovoljna da se tu napravi neki preokret. I oni veću cifru, sad ja sam siguran sljedeće nedelje kad organizuju skup dan, mogu da budu izuzetno srećni da ponove isti rezultat, a više od toga ne mogu. To im je maksimum, to je brzina svetlosti, oni više ljudi tu da namaknu ne mogu. I znači, oni jesu neka sila i ne treba ih podcenjivati. Glasačkog tela ipak nije snaga koja će da obori. U početku to mi je stavilo da se s tobom složim to, ti si krenuo da njih organizuje sve jedan te isti, ali tačno je to, ali što ti kažeš, nije to Vučić jedan te isti, nego onaj koji njega organizuje, razumeš, i koji je iznad svega. I evidentno da ova ekipa ima podršku Hila i te ekipe, jel da nema, verovatno bi mnogo lošije prošli na tom mitingu i bilo bi možda i policije i možda bi dobili neki batine, ovako niko nije smelo da ih dira. I onda je moj zaključak da mi u stvari u Srbiji imamo najgoru moguću situaciju, neku klackalicu, razumeš, neku klackalicu, a možda nam je što ti kao neko namjerno i namestio, to nam je jedan, ja bi čak rekao, građanski rat bez oružja. To mi živimo u građanskom ratu, samo što nema pucanja, nego je rat u skupštini i na ovim protestima, ali već imamo podeljenost jednu ozbiljnu i to je namjerno i napravljeno.
To je namjerno napravljeno da se, i tu imaš neke tri celine, kako bi ti rekao, jedni su Vučićevi, drugi su ovaj, ovi kao nacionalna opozicija i treća je grupa ova zapadna. I tu naravno da su svi pod kontrolom, svi su pod kontrolom i ovaj odozgo samo kaže ko će ko gde da organizuje, a cijela je frka tu da u stvari niko ne preovlada, nego samo da se mlatimo sve vreme. Jer nama bi, pazi da ti sad, možda ti bude čudno, ovde, nama bi mnogo bilo bolje rešenje da jedna od ovih grupacija, bilo koja, kad gledaš sa strane, da bude ubedljivo najveća. I ovaj Vučić kad bi imao jedno 70% ozbiljnu podršku naroda, ozbiljnu, a ne ovako klimavu i ovako da propada totalno, nama bi bolje bilo nego ovde da mi imamo u stvari predsjednika države kome autoritet evidentno pada i propada. I s druge strane imaš ove teledirigovane koji pravi gužvu, tako da je to jedno opšte sranje, da tako kažem. A što se Kosova tiče, ja bih rekao svoj komentar. Tu bi osudio ja kao glavnog, ne glavnog, pazi, glavni su oni iznad, ali i Vučić je, da je, ne znam sada kako bi ti rekao, ove Vučićeve poteze, da li to on sam pravi ili ga neko nagovara. Ali evidentno, evidentno da je on totalno omanuo kada je povukao ove policajce i ovu celokupnu srpsku administraciju sa Kosova. Jer tu je, čak sam negde pročito, bilo 3000 srpskih policajaca. I njemu je palo na pamet da on sve njih povuče i naravno da je tu Kurti vrlo spremno uleteo u prazan prostor i ubacio ove svoje šiptare. E sad mi vidimo da Zapad, pazi, pa i ovi naši sad kažu rešenje je da imamo ponovne izbore u septembru. Znači, saberi oduzmi, ovaj se teško prevario kad je ove povuko, to nije trebao da uradi, pa i sad vraća. Znači da je potez bio promašen. Ako mene pitaš, ja smatram da smo mi trebali od početka, od pre 10 ili 20 godina, da ignorišemo ove šiptarske organe vlasti, ali ne da idemo s njima u koalicije i u neke parlamente. Jer tu imaš tu situaciju koju sam ja govorio stalno, da ove novine govore takozvano Kosovo, pa onda takozvana kosovska policija, pa onda kažu srpska lista ima ministra u vladi. Pa sačekaj, onda je i on takozvani ministar. I oni su takozvana srpska lista. I opet ja tebi kažem, imaj ti na umu da su svi ti, Srbi su pobedili na izborima prošli put, ubedljivo tamo pobedili, svi koji su glasali, glasali su sa šiptarskom ličnom kartom, jer je to tako obavezno. Znači oni svi imaju takozvane lične karte. Tako da je to jedno situacija, ja mislim stvarno da možeš samo da zamisliš kako je onim Srbima tamo na Kosovu, da su u situaciji koja ne može gora da bude. S jedne strane imaju šiptare koji evidentno imaju za cilj da ih isteraju. Pazi, ta ekipa šiptarska, ona evidentno ima za cilj, tu nema nikakve dileme, da tamo stvori takvu situaciju i takvu atmosferu da ljudi, ovo malo Srba što je ostalo, da se iseljava ili po Evropi ili ide u Srbiju i da im ostavlja tu prazan prostor. To je njihov cilj, tu nema nikakve dileme. Ali šta će da, i zato je, ne znam šta će tamo da se desi, ali oni nažalost u svojoj sredini tamo imaju, u to jako verujem sada, dobro organizovane kriminalne strukture srpske koji njima rukovode umjesto da oni sami nešto urade za sebe. I onda žive, ja mislim, u jednoj strašnoj, strašnoj situaciji gdje s jedne strane imaš u Mitrovici džipove sa
ovim srpskim kriminalcima, a u čije pozadini je ovaj Vučić, i s druge strane imaš džipove sa ovim Rosu, kako bi rekao, jedinicama, koji gledaju kako mogu da ih samo istaraju odande. I mislim da je biti Srbin sada dole na Kosovu, mislim da ti Srbi sa Kosova sigurno nema nekog, kako bi ti rekao, naroda u Evropi, da ne znam sad u svetu, da preterujem, ne znam šta se dešava u Africi ili Aziji ili negde, ali u Evropi ja verujem da ne postoji populacija koja ima goru životnu neku sredinu ili situaciju od Srba koji su sada na Kosovu i Metohiji. Apsolutno si u pravu, samo bi ja dodao već to i nešto više od 100 godina, i zapravo od 1860. nije bilo lako biti Srbija na Kosovo i Metohiji. Ono što je najveći problem, evo sada, da kad si već uzbiljio priču, da je uzbiljimo do kraja. Mi sad imamo situaciju da se nama, Rusija i Amerika, igraju sa nama na Kosovo. I jednog i drugog ambasadora, i Bosna Hrčenka i ovoga Hila, treba izbaciti kao pristojenom grate, jer oni su ti koji tu zakuvavaju mute i prave nam probleme. Ključ situacije na Kosovu je zapravo situacija u Ukrajini. Kada bi Rusi ozbiljno rešili tu Ukrajinu, onda bi se mnogo bolje mogla odvijeti i po nas bi bila mnogo bolja situacija na Kosovu. Međutim, pošto Rusima ne ide dobro, oni traže rasterećenje. Njima treba otvaranje problema na Kosovu. Sa druge strane, isto to odgovaraju Amerikancima. Ali kažem opet, prvenstveno sad u ovom trenutku Rusima ne ide sjajno gore, oni hoće da se rastereti. Evropi sa treće strane ne odgovara žarište Evropi. Mislim, realno, niti njima odgovara, ali eto, to su većinom marionetske vlade potkupljene i moraju negdje da slede ovo što se događa u Rusiji, ovo što ti spomenuo, da slede tu neku zapadnu, odnosno, ti kažeš američku, ja ipak mislim da iza svega stoje ovi tvoji sad Šarlo III i njegova ekipa. Znači, moraju da slede tu neku agendu i da prosto taj novi svjetski poredak prave i da prate situaciju šta se odigrava u Ukrajini. Ključ svega u oba slučaja, i sukob u staroj Jugoslaviji, odnosno eks Jugoslaviji, i sukob u Ukrajini je smanjenje slovenske populacije, a onda svestveno tome ide i udar na pravoslavlje. Znači, ovo je sad jedna igranka koja je nama zakuvana sa obe strane i oni se sada tu igraju prosto sa nama. Definitivno je Kurti pumpan, najverovatnije, jer on sam je dosta agresivan i mislim da će on vrlo brzo da vidi svoj kraj, jer ni Šiptarima ne odgovara. Realno se nikome ne ratuje. Bez obzira što se sada nama čini da ovi su, ne znam, u nekoj ofanzivi i tako dalje, ali više ni ti Šiptari nisu ono što su bili, i oni imaju mnogo manje porodice, više nemaju po 10 dece, imaju mnogo manje, a čim ti imaš jedno ili dvoje dece, tebi se ta deca ne šalju. Kad imaš 10 pa i 5 ti pogine, ostaće ti 5, ali Boga mi, ako imaš dvoje, ako ti dvoje pogine, ne ostaje ti niko. Tako da, znaš, ovo je sad trenutno igranka koju velike sile igraju dole. Nažalost, kao i obično, Srbi su, kako god se te velike sile igraju, jednostavno Srbi nekako ispadaju žrtve. Zato imamo situaciju da je nama bukvalno, to što si rekao, bukvalno na sve tri strane, to je meni fascinantno cijelo priče. Znači, tu kvazi patriotsku priču vodi čovjek koji je školovan u Engleskoj. Na vlasti ti je čovjek koji je školovan u Engleskoj. I kako se zove, ovu kvazi opoziciju podržavaju atlantistički mediji. Mislim, to je nonsens. Mi smo sada, upravo što sam rekao malo pre, mi smo sada u potpunoj magli. Narod bira ne dva zla, nego to su tri, ti ne znaš, ne možeš izabrati ni jednu od tih tri opcije, jer svaka je loša sama po sebi, nema manje loše, sve tri su očajne. Nama treba četvrti put. Nama treba ono što mi stalno pričamo, da se okrenemo ljudi, da se okrenemo sami sebi. Neće nas spasiti niko. Neće, velika sila nema prijatelje, velika sila ima samo interes. U ovom trenutku se naši interesi ne poklapaju s interesima velikih sila. Mi moramo da se okrenemo sami sebi.
To je jedini put za ozdravljenje, jedini put da nekako prevaziđemo ovu tešku situaciju. I naravno, kad bi vlast zaista bila vlast i imala moći da se jednostavno ta dva ambasadora proteraju iz Srbije momentalno kao persona non grata, ali oni otvoreno pumpaju celu priču i otvoreno su, da tako kažem, jednostavno igraju se bre sa nama, to više nema smisla. Znači, nema nam, mislim da je vreme da se otvara četvrta kolona i da se prosto obraćamo sami sebi, da se nekako okrećemo sami sebi, da probamo da shvatimo to što ti kažeš. Ja ne osuđujem nikoga koji izašao, znači svako ima svoje ubeđenje i treba da postoji sloboda govora, to smo rekli na početku, i treba da postoji sloboda izražavanja misli govora. Naravno, da je pozivanje na nasilje, ne znam, i tako dalje, nekako netrpeljivost, ali jednostavno ne mogu da verujem da ljudi ne mogu da shvate da su izigrani u bilo kojoj od tih situacija, da samo služe nekim tuđim interesima i da zapravo jednostavno ništa što se od tih stvari, koji tih akcija koje su pokrenute, ništa ne čini tome da nama bude bolje, da se ova zemlja oporavi, da prosto nekako ova teška vremena za celu planetu nekako uspemo da preživimo, da preteknemo, što bi se reklo. Meni je prosto neverovatno da evo, školska godina se završava, to prolazi mlako. Kažem opet, po meni bi bilo logično da 100.000 ljudi izađe bre sad ovako, ti prodaju državna preduzeća, pa čekaj, ti ljudi treba da izađu na ulici. Šta će biti sa njima? A da li se neko od njih zanosi i misli da će, kada mu dođe privatnik i kupi lopam, ne znam, Srbija šume, da će da ih ostavi da rade sve, pa neće, njemu interesu da vrati svoj kapital i to znamo šta se dešava u nekim drugim preduzećima, on će uhvati da proda svu tu šumsku građu, da zaradi pare. Njemu ne trebaju svi ti inženjeri, njemu ne trebaju svi ti radnici itd. To isto važi za vodoprivredu, to isto važi za nacionalne parkove. To isto važi, pazi, da mi prodamo Jugoimport SDPR, pa ja ne mogu da shvatim, to nigde na planeti se ne radi, da se firma koja se bavi takvim stvarima, da se to proda nekome. Znači, to je, kako da kažem, to su sve za mene, meni je to misterija, da ti ljudi koji su u tim firmama, evo, priča o EPS-u, ne znam, o poštama, pazi, pošte oni hoće da prodaju, poštu. Pa nigde na svijetu nema primjer da poštu drže privatno. Šta će da se desi? Evo ti sada prođi Beogradom, prođi manjim mestima, vidi da li ti neka pošta radi posle 3 sata. Imaš masu mesta gde su pošte zatvorene, nemaju rentabilnost. Pa zamisli šta će se desiti, pa desiti se da ne, mesto ispod recimo 3, 4 ili 5 hiljada stanovnika neće imati svoju poštu. Pa znaš koliko je takvih mesta u Srbiji? Mislim, ne znam, mi prosto ni na jedan od tih impulsa ne odgovaramo. A sad se bavimo time da li je Vučić opljuvao glumce ili ne znam ovo i ono. Ok, zašto su glumci bitna kategorija? Mislim, zašto je mišljenje glumaca uopšte bitno? Šta su oni, čime oni to doprinose društvu u celini da bi njihovo, kako da kaže, mišljenje bilo bitno? Čekaj, ne pitamo ni jednog ozbiljnog sociologa, ne pitamo ni jednog ozbiljnog filozofa. Nekad se govorilo da filozofi treba da vladaju državu. Ne pitamo, ne iznosimo mišljenje jednog ozbiljnog naučnika koji se bavi društvenim naukama, nego nam je jako bitno šta će nam izaći neki glumac ili neki voditelj i tako dalje. Neka oni to rade što rade i treba da rade. Ali ne vidim, mislim, zaista mi je nebitno, volim ja da odgledam taj film ili neku predstavu, tako da vam prosto ne zanima šta te čovjek privatno, s kim je oženjen, ne znam, to je njegova lična stvar. Zašto bi mi bilo bitno šta meni izađe neki glumac da mi on priča njegovo mišljenje? Što mi je to važno? Ne razumem. Znaš, došli smo do tog besmisla, razumem. Znaš, to ti je ona priča kad se desilo, ono što se desilo, kaže, pa šta sad hoćete, lekare plaćate ovoliko, a ne znam, fudbaleri zarađuju toliko. Pa jeste. Jeste tako. Znači, to su sad nedavne kategorije, kako da kažemo, mi počinjemo da se bavimo. Ta struka je do pre 50 godina bila, kako ne kažem, ti znaš ko je sve išao, kako se ono stari ljudi kad su pričali da budeš glumac, jao nemoj, molim te da budeš cirkuzant i tako dalje i tako dalje. Ja ne kažem se oni cirkuzant. Ali hoću da kažem, zašto je bitno, zašto nije bitno što neko ko se ozbiljno bavi društvenim naukama, ozbiljno u tome, mi imamo masu divnih ljudi koji su i po svetu i
na raznim mestima, njihovo mišljenje se ne čuje. Kako to da mi samo slušamo te eksponente, eto malo pre sam rekao, znači vidi, kako to da samo slušamo bre engleske đake šta nam pričaju my company. Nije sva pamet na tom ostrvu svjetska skoncentrisana, ima i drugih lepih i pametnih mesta na planeti. Znači tako da ne znam, mislim, moje pitanje recimo zašto ne slušamo sad na primjer mišljenje nekog kvalitetnog muzičara, klasične muzike. Pa je sigurno više u životu mora da uči i da vežba i da radi nego jedan glumac. Ali opet ne vidimo da izašla filharmonija da nam oni drže kako se zove nekako predavanje. Naprimjer, ili ne znam, zašto ne slušamo mišljenje nekog vajara ili slikara ili bilo kog umetnika? Zašto se sad izdaje samo jedna kategorija? Znaš, sve to meni je onako dosta populistički, dosta se to... I sad se svi bavimo time što ti kažeš šta nam je rekla Ceca ili Bijela ili ne znam, bilo ko. Mislim, potpuno sumano to je jednostavno. A sve to ide u prilog ono što mi stalno pričamo o jednostavno jednoj kvaziologiji koja vlada ovim društvom, vlada planetom ako hoćeš dalje, jer ljudima je bitno šta će reći onaj učesnik realitija, neće se njemu, šta će reći taj glumac, šta će reći neki fudbaler, ne znam, imamo onu nesretnu, najbolju košarkašica sveta, koja se na kraju da bi preživjela slika gola. Mislim, sve je ovde, bre, kako da kažemo, ovo nikakvog smisla ne. A za sve to vreme, znači, prodajemo šume, prodajemo vode, prodajemo vazduh, prodajemo hranu, to što ti pričaš, para se nema, seljaci neće da proizvode jer im se ne isplati, uništava se poljoprivreda, razumeš, a mi se sve vreme bavimo šta će neki damo, kako da kažem, šta će reći neko ko je, mislim, zabavljač. Ili bilo šta, ili neki sportista ili šta god. Znači, jednostavno, ne znam šta da kažem, ništa mi se ne dopada, zaista ne pamtim, evo u svojih 50 nešto godina, ne pamtim konfuzniju i jednostavno luđu i besmisleniju sliku i besmislenije stanje u kome se nalazimo nego što je ovo sad. Nenade, znaš šta, na zapadu je to stvoreno, pa i kod nas to prešlo i mislim da je u redu, da je običaj u ovim dnevnicima, na primjer, svuda, da ti imaš sad kao kod nas teške vesti, evo šta sve napriča smo, zacrni smo ovu situaciju, jel taka, jeste crna. I onda, obično ti dnevnici, pa bi ja zato tako završio ovu našu emisiju, se završe sa nekom opuštajućem vesti da bar ove naše slušaoce opustimo malo na kraju kad smo sve ovo napričali. To ti je, na primjer, da imaš situaciju da negdje rati, šta je sve bilo i na kraju stave vest da je rođen mali nilski konj u zoološkom vrtu ili da je odgajio neki tamo u Sremu tikvu od 120 kila, razumeš? Pa bi ja si ipak završio, ako je to u redu, sa nekom opuštajućom vesti, toliko smo bili, kažem ti, nekako politički uzbuđeni i oštri, a ja bi ipak završio ovu emisiju sa nečim o čemu smo pričali, a to je da još jednom zaželimo ovoj predstavnici iz Međimurja uspeh i da izdrži. Ja bih rekao da izdrži i ja mislim da je ona imala dobar trening vjerovatno i pripreme i da izdrži i da nas tamo predstavi i da nam dođe, ako Bog da, i u Beograd i da nam bude i ovde gost, jer ti ko što primećuješ to će da nam bude neki druga tema jednom prilikom, to potajno buđenje jugoslovenstva u mnogim, da kažem tako, segmentima ovog društva koje se isto gura sa strane, pa u tom smislu, eto, da nam damo mali doprimes, mogli bi mi u Beogradu, na primjer, da napravimo jedno regionalno takmičenje ko što ovi prave tam, pa da budu predstavnici, na primjer, iz Slovenije, iz Severne Makedonije, na primjer, i tako dalje. To bi bilo krajnje zanimljivo i bio bi jedan divan korak da tako krenemo ka stvaranju jedne treće Jugoslavije. Pa ja sam mislio da ćeš ti neku drugu temu, ali se slažem s tobom, i meni je nekako bilo zanimljivo da za kraj podržimo Svit Meri i da poželimo vatrenoj Hrvatici Međimurki
dobar plasman na tom evropskom prvenstvu i slažem se s tobom, neka poruka za kraj bude volite se ljudi, opštite polno što više, jer da probamo onda seksom do sreće ili seksom do zadovoljstva ili ako ništa drugo, ono barem seksom do stvaranja neke nove Jugoslavije, okrenio brdi, seks nam ne gine, da će neko nas ili ćemo mi nekoga ili ćemo se međusobno i uzajamno, ali čini mi se da će biti onako hard porno.